telefonski šok. Kaže tata sinu: sine, svaki put kad padneš na ispitu, dobijem dodatnu sjedu. Sin odgovori: sad znam zašto si ćelav. Pametna reklama. Gledam reklamu za kremu protiv starenja. Kažu: izgledat ćete 10 godina mlađe. Ja kažem: ma dajte 2 da se vratim u osnovnu. Popravka telefona. Šta radiš na telefonu? Sin odgovara: mama, popravljam ga. Kako? A on kaže: brišem poruke i slike da brže radi. Pametna vaga. Kupio sam pametnu vagu i stao na nju. Piše: 1 po 1, molim. Prijateljska pomoć. Pita prijatelj: kako da smanjim stres? Prestani da brineš. Ajde, prestani ti da govoriš očigledne stvari. Savršen plan. Kaže mi drug: počeo sam da pratim plan ishrane. Pitam ga kako ide. On kaže: izgubio sam plan, ali nađem se s hranom svaki dan. Razlog kašnjenja. Kaže učiteljica Perici: zašto si zakasnio u školu? Perica odgovori: bila gužva na YouTubeu. Izbori. Kaže žena mužu: izaberi ili ja ili fudbal. On odgovara: opa, izaberi ti koju utakmicu da gledamo.